I evo, posle malog vuka mi nastavljamo naše akcije za pomoć našim drugarima, a danas ćete u nekoliko minuta vidjeti za koga je, za našu Ninu. Dakle, akcija da pomognemo Nini i to vidjet ćete kako izgleda kada drugari, profesorka, škola zalegnu za pomoć svoje drugarici, je li tako? Tako je. Moram da vas pohvalim, Šojiću i Mašo, vi, to je vaša ideja, je li? Da. Vi ste, kako ste došli na tu ideju? Pa Nina je išla s nama u školu i mi smo doveli na našu nasjecu istorije i njene dve drugarice. Aha, Ninine, jel? Da. I onda ste rešili, ajmo, a? Da. Dobro, poćemo da vidimo. Gde su vaši gosti? Evo su ovde. A, pa dobro, onda, ko će prvi, izvinjam se, hoćeš ti prvo sa profesorkom, može, izvoli. Hvala. Dobar dan i dobrodošli. Pošto ste prvi put u našoj emisiji, da li možete da nam se predstavite? Dobar dan, Mašo. Dragana Mišić, profesor istorije u osnovnoj školi Jelena Četković i 6. Beogradskoj gimnaziji. Iz koje škole dolazite i koji predmet predajete? Mašo, predajem istoriju i dolazim iz škole Jelena Četković, to je naša škola. Da li je Nina bila vezana za istoriju i ostale predmete? Nina je u osnovnoj školi Jelena Četković provela 8 godina lepog. Svog detinjstva i školovanja bila je odlična učenica, bila je vukovac i bila je izvanredan učenik istorije. Pošto ste posebnim povodom u našoj emisiji, da li možete nam kažete nešto više o akcijama za Ninu? Akcija za Ninu je počela onog trenutka kad je u osnovnu školu Jelena Četković došla ideja da se pokreće ova akcija za Ninu. U stvari saznali smo da Nina boluje od teške bolesti i znamo da joj treba pomoć. Onda smo pozvali učenike, nastavnike, pozvali smo bivše učenike i onda su se škole u okruženju zajedno sa školom Jelena Četković organizovale i faktički svake nedelje imamo jednu manifestaciju koja je vezana za skupljanje pomoći. Ovom prilikom pozivam sadašnje učenike, buduće učenike, bivše učenike da svojim prilozima pomognu da Nina nastavi svoje školovanje i da se ponovo vrati u školsku klop. Hvala. Zdravo i dobrodošla na emisiju. Koliko dugo se ti družiš sa Ninom? Sa Ninom se družim od prvog razreda osnovne škole, znači oko 9 godina. Ona je bila divna drugarica, uvek je bila nasmejana, vesela. Svi smo bili, uvek nas je zasmejavala s celo društvo. I eto, skoro smo saznali pre mesec dana, išli smo zajedno na treninge. U koje odeljenje ti ideš? Sada idemo u prvo dva u 6. Beogradskoj gimnaziji, išli smo zajedno u 8.1 u Jeleni Četković. Znači Nina išla s tobom u isto odeljenje? Da. Da li ste sedeli zajedno u đačkoj klupi? Jesmo, od prvog razreda. Hvala. A evo još jedna drugarica, Ninina. Ti mi kaži mi koliko si se družio sa njim. Pa mi smo trenirali zajedno odbojku i ona je bila veoma dobra drugarica sa mojom starijom sestrom i sve su zajedno odeljenje. I sad ne trenira odbojku? Ne trenira jer nema uslove za to, jer joj nije dobro. Mislim. Kaži mi, kako to vi drugari, evo da pozovemo sve ove drugare koji nas gledaju, otprilike njih je oko 2 miliona i nešto, kako ste se vi organizovali, šta, kako ste vi rešili, jeste napravili sastanak, jeste rekli ljudi, ajde pomognemo Nini, a? Pa čim smo čuli da joj nije dobro, mi smo svi odmah krenuli da joj pomažemo. Bila je prodaja u školi, bio je turnir, bila je održan koncert u srednjoj školi u 6. gimnaziji i bila je čak i Veljko Dugoševiću. Znači i ta akcija traje sve dok ne pomognete, jel? Pa da, i neće nastaviti sve dok ne bude bilo baš dobro. Da bi mogao da funkcioniše. Ja mogu ja sad sa profesorkom da... Evo, samo da vidimo sad ono konkretno. Kako naši gledalci mogu pomognu? Videli smo neke od akcija. Kako sad mogu oni da pomognu? Kupovinom slika, aukcijama, turnirima, programima? Mogu reći da se veliki broj škola oko osnovne škole Jelena Četković, onda 6. Beogradska arhitektonska škola u kojoj Nina ide sad u prvi razred, onda osnovna škola Veljko Dugošević, zato što su to deca iz kraja i oni, bez obzira da li idu u jednu od ovih škola, oni se druže privatno. I pokrenuta je velika akcija, pomogla je gradska opština Zvezdara, pomogao je veliki broj pojedinaca,
koji su svojim prilozima i akcijama, odnosno apelom, pozvali ljude dobre volje da pomognu ko kako može i koliko. I ono što, pazite, sad ide raspust i sad će škole otići na raspust i te akcije u školi će morati, nažalost, da stanu. Od septembra će biti novih akcija, ali otvorena je Facebook stranica za Ninu. Tamo se nalaze sve potrebne informacije i sve akcije koje se dešavaju u našem gradu i ljudi koji su angažovani u ovoj pomoći, jer detetu stvarno treba pomoć ovog trenutka da bi što pre otišlo na operaciju koja, nažalost, ne može da se radi kod nas i koja će se raditi u inostranstvu i Nini je potrebna ovog trenutka pomoć. Ona ne boluje dugo, znači to je tamo negde otprilike krajem aprila, početak maja i ona već u bolnici i što pre bude otišla, što pre lekari budu uradili to što treba da rade, da detetu bude dobro i da faktički njeno zdravstveno stanje krene nabolje da bi oporavak bio što kraći. Znači, najjednostavniji način jeste okrenite Facebook, stranica se zove Za Ninu, tamo imate sve informacije, verovatno i broj žiro računa. I žiro računa koji će verovatno ići na vašoj televiziji u Kajronu, tako da to su akcije koje vode učenici, koje vode nastavnici, oni koji poznaju Ninu, oni koji znaju koliko je Nina dobra i primeren đak, oni koji znaju da je njoj sad potrebno samo da ozdravi. I što pre? Što pre da se uradi ta operacija, jer je bolest stvarno teška i retka. Ona boluje od retke akutne leukemije, tako da, eto, pozivam i ova dečica i svi mi koji je znamo, koji smo je predavali, koji predajemo, da jednostavno se pomognu ovom detetu. Evo, to je to. Videli ste, mi ćemo sad i da pozovemo ako javno sve naše drugare, pevače, glumce, sportiste, da se i oni uključe u ovu akciju. Znači, hitno, hitno, hitno. Najhitnije što može, vi okrenite Facebook stranicu Za Ninu. Ono što nas oduševljava su dve stvari. To je što su Nina i Aleksa, naši voditelji, pronašli još jednu, ovako da kažem, slučaj gde mogu da budu humanitarni. Tu su i drugarice. Znači, to je to. Svaka čast za vašu školu, za vaše profesore. Ljudi, nema čekanja, znači što pre. Vi koji nas sada gledate i putem satelita i preko BN televizije, i vi se uključite, znači Republika Srpska Makedonija, Crna Gora i tako dalje, u regionu koji nas gledate, pogotovo vi iz dijaspore, uključite se što pre, hitno. Hvala vam puno, a mi ćemo se truditi da učinimo što je u našoj moći. Noća sveta se tu vije, hladno mi je, hladno mi je, da mi oblaci se vuku, drži me, drži me za ruku. Pobegla mi neku zvezda,
Mađioničare. Dobro nam došli u emisiji. U emisiju, kada ste počeli da se bavite mađioničarstvom? Dobar dan, bolje vas našli. Evo, mi smo počeli da se bavimo mađioničarstvom pre 10-11 godina. Došli ste da najavite jedan veliki festival. O čemu je reč? To je treći Beogradski festival magije, koji se održao već, prvi deo je sinoć bio, danas je drugi deo. I ovaj, to je Beogradski festival magije gde mi pokušamo da unapredimo mađioničarsku umetnost. Imamo sjajne goste iz sveta magije. Ko sve dolazi na taj veliki festival? Pa dolazi Lee Alex iz Velike Britanije, Fritz Alkemada iz Holandije, Vladimir Mikek iz Slovenije, Saša Gerber iz Hrvatske, Veroljub Voštinić iz Francuske, onda ovi naši mađioničari Igor Trifunov, Mihajlo Janković, mi... Biće tu Grifoni, Saša Gerber iz Hrvatske, Bojan Barišić iz Hrvatske, mnogo divnih mađioničara i naših prijatelja velikih. Hvala. I iz Bugarske, izvini, molim te, dolaze Dani Magix i Mr. Jim. Hvala. Hvala vama. Večeras u 19 časova
veliko finale u teatru Palas Šumadija. Drugi deo mađioničarske predstave Show iluzionista, gde će se predstaviti još 8 artista, između njih. Mi smo tu, mi vodimo program i mi ćemo vas zabavljati celo večer. Tako da dođite da uživate u velikim iluzijama i čaroli. 19 sati, teatar Palas Šumadija. Banovo Brdo. Turgenjeva 5. Tako je. Koja je razlika kada radite za decu i odrasle? Razlika je kada radimo za decu, onda su trikovi za decu, a za odrasle su, šalim se naravno. Kada radimo za odrasle, mora da bude malo ozbiljnije, i za decu je isto ozbiljno, ali za odrasle oni imaju neke zahtevnije varijante i onda mi tu malo promenimo i priču da nije baš mnogo dečije, ali tako ovo ono, a opet da se svidi odraslima, tako da ima razlike i za decu i za odrasle kad se radi. Za decu se mi malo više glupiramo, kako da kažem, malo više ubacujemo dečijih trikova, jel tako, pošto deca inače vole to. Zašto vas zovu iluzionisti? Mi smo iluzionisti zato što se bavimo između ostalog i velikim iluzijima. Po tome smo poznati. Mađioničar je isto iluzionista, samo radi velike iluzije. E, mi smo poznati kao iluzionisti Pixi i Zeka. I osvajali smo mnoge nagrade kao iluzionisti svuda po svetu i tako smo prepoznatljivi. I to je naš fah, iluzije, velike, velike iluzije. Gde ste sve putovali? Putovali smo svuda širom Balkana, širom sveta, evo da kažemo, bili smo u Katru, bili smo u Italiji, u Bugarskoj, u Hrvatskoj, čekaj da se setim samo još gde smo bili, gde smo još bili? Makedonija. Makedonija, tako je, i širom Srbije, naravno. Da li možemo da budemo vaše pomoćnice? Naravno da možete i sada ćemo da izvedemo neki trik sa vama da vidite to kako je biti asistent mađioničar. Hvala. Molim. A sada ćemo sa vama da napravimo neke trikove. Tražili ste da budete asistentkinje, jel tako? Da. Šta ti je ovo iza uveta? Ja, šta je ovo? Molim? Srce! Čuli ste da mi je rekla da sam srce i ti si srce. Gledaj sad, uzet ću ovo srce i pokideću ga. Jer ja sam majstor da kidam srca. On je mnoga ženska srca pokidao. Mada su žene i moja srca pokidao. Ovako. Najlakše se kida ako ga uvrtimo ovako. Daj mi tvoje rukice. Zatvori jako tu. Ne moj prst. Zatvori. Ruku, srce. Dobro, polovinu srca ovde, polovinu srca. Duni u jednu ruku, duni u drugu. Bravo, majstore. Lagano otvori. Da vidimo šta smo dobili. Hopa. Dva srca. Jedno srce za mene, a drugo za tebe. E, gledaj, dobro. Ja ću ovo srce staviti ovde. Ovo stavljam kod mene u ruku. Dajem tebi ovo jedno srce. Zatvori jako. Hop. Ja samo dunem. Moje srce je nestalo. I tvoje nestalo, da? Nije. Otvori polako. Dva srca, moje srce je prešlo kod tebe. Samo molim te, nemoj da kao ostale devojke od mene napraviš klovna. Sada treba da pogodiš u kojoj ruci su srca, u kojoj nas zaklovna. Šta imamo u ovoj ruci? Ništa. Bravo, ništa. Šta imamo ovde? Srce. Srca? A nos? I nos. I srce i nos? Da. Ne. Ovde imam jedno... Veliko srce, jer ti si jedno veliko srce. Molim vas veliki aplauz. I mi publiko kaj malih ekrana, molim vas veliki aplauz. Edom. A sada si ti na redu da oprobaš se kao asistentkinja, jel može? Sada ćeš da mi pomogneš, evo ovako. Evo, pridrži mikrofon, u stvari treba će ti, ali nema veze. Uzmi, proveri šta je ovo. Evo, ja ću držati. E, može, ajde. Šta je to? Znaš šta je to? Balon. A da li znaš kakav je to balon? Zlatni, jeste i zlatni. Pridrži sad ovo, ali i ovo je i... Zeko, zlatan balon? Da. Daj da vidim, evo, molim. Evo, pogledaj. Molim. Ajde, nemoj da se glupiraš. Stavio je veštački prst. A ja sam mislio da će da lajkuje ovaj trik. Neću da lajkujem taj trik, ali vi možete da lajkujete stranicu Pixi Zeka na Facebooku. Hvala vam. Vrati mi taj balon. Evo, ja nisam mali da se igram s balonima. Pa kako, nisi mali, vidi Pixi Kulicki si. Ma. Pa dobro, mislim, nisam visok ovaj, ali... A da, nizak, ali... tako se kaže, jeste. Ali ovaj balon, kao što sam rekao, nije običan. A vi pogađajte kakav je balon koji nije običan. Magičan. Evo, dok ja duvam ovaj balon,
vi razmišljajte kakav je balon. Ajde, možete slobodno da kažete, ali nemoj Pixi ti da im kažete. Neću. Da bude bliže samo da može da se čuje. Kakav je balon koji nije običan? Kakav je? Magičan. Nije magičan? Ne. Kontra od običan. Šta je suprotno od običan? Neobičan. Jao, nikako da se setite. Jeste se setili sada. E, tako da znate za u budući. Ako pitate zašto je balon neobičan? Gledajte dobro. Ja ću sada da uzmem ovaj balon, ili tako, i uzet ću iz mog džepa nešto što se zove Flomaster, tako i potpisat ću se ovde. Uf! Ho. Ziko! Da nije ovo pismo od moje nove devojke? Nije, to je pismo, to je flaša i pismo za nju. Evo, izvoli, pošto si ti bila asistent, pomogla si mi da stvorim tu flašu. Jel dobar trik? Jeste. E, sad aplaudiraj, ajde, ako je dobar. Ne može da aplaudira za flašom. Evo, pridrži ti mikrofon, posjeću da dam flašu. Neka je to. Sada ćemo da uredimo jednu mentalnu magiju. Da li znaš šta je to? Ne. Ne znam. Evo ovako. Mi smo znali da ćemo danas da budemo gosti u ovoj emisiji, jer da nismo znali ne bismo ni bili, tako, ovako. Ali, mi smo znali da ćeš ti da izađeš kao naš asistent. I znali smo da ćeš da, da li imaš ti nekog idola, nekog koga obožavaš, ili neku muzičku zvezdu, sportsku politiku? Pevačica, sportista. Pevačica, stvarno. Evo, mi smo znali, jesmo smo se dogovarali ovo pre predstave, pre ove emisije, nismo, tako. Nismo, tako je. Nismo ni sa tobom, je li tako? Ne. Ništa se nismo dogovarali. Znači, ti ćeš da uzmeš da zamisliš nekog pevača, pevačicu ili glumca ili glumicu, šta god želiš. Dobro, da polako. Mi smo znali koju će ona pevačicu, pevača ili glumca ili muzičku, sportsku zvezdu da zamisli. I ubacili smo sliku ovde tvoje omiljene pevačice. Ti ćeš samo sada da kažeš gledaocima koja je tvoja omiljena... Daj mi, molim te, mikrofon, da li se čuje. Koja je tvoja... pevačica, pevač, glumac, glumica? Pevačica. Pevačica? Da. Dobro. Kako se zove? Jelena Tomašević. Jelena Tomašević? Tako je. Je naša? Šta? Pa je li ona naša? Nije. Kako nije naša? Pa nije vaša. Pa ne, mislim, naša srpska, šta ti? Pa jeste. Aj, naša omiljena pevačica, dobro, Jelena Tomašević. Verovala ili ne, evo, slika od Jelene Tomašević ovde. Da. Hoćeš da pokažemo? Da. Jel verujete? Ne. Nije ova? Pa nisi stavio valja dve. Ne, naravno da nisam, šalim se. Evo je slika od Jelene Tomašević. Pogledajte dobro, okrenut ću sada i... Ali Jelena Tomašević kad je bila beba. Jeste, veliki aplauz za Jelenu Tomašević i za tebe. Hvala vam puno, bile ste divne. E sada ja bi pridržio je mikrofon, molim te, pošto meni ne treba mikrofon, ja imam bubicu. Ja bi za kraj da vama... damo neke poklone. Mi smo majstori da delimo poklone i za vas smo spremili odlične poklone. Jeste spremni? Da. Ali morate da kažete čarobne reči. Da li znate koje su čarobne reči? Znate neke, znaš neke čarobne reči? Čiribu, čiriba. Čiribu, čiriba. A ti? Isto, ali neke druge. Znaš one abra? Abrakadabra. Abrakadabra. Znate kako zemunci kažu? Abrakatebra, ovo, brate, ono. Ima one hokus. Pokus. Hokus, pokus. Prevarantus spiritus domestos veniš, aći za belegaći. Ne, nije, to je zakupatilo. Ono nije. Ali to su sve zastarele čarobne reči. Sada postoje nove. Fancy. Ultra. Popularne. Mega. Giga. Sega. Drive. A nije to reklama, ja mi se izvinjamo što reklamiramo. Čarobne reči, a to su šala mala zana. Kad mi kažemo 3, 4, sad vi kažete šala mala zana i dobijete poklon. 3, 4, sad! Šala mala za... Bravo! Evo veliki poklon od Pixi i Zeke. Vidimo se u nekoj novoj emisiji. Tako vidimo je. Se večeras u 19:00, Teatar Palaša Madija na Banovom Brdu. Šovi muzijalista. Dođite svi, dođite svi.
Jovo, ti stalno nosiš neke knjige. Ej, kad si donao te knjige, znaš šta me podsjetilo? Mi imamo ovde jednu drugaricu, strašnu pesnikinju, a? Pa ne znam, ti to malo? Znaš, ja ne znam. Znam ja, jovo, nego šta, znam sve pesnike, ma ne samo u Srbiji, nego šire. Ali tu je i Saška, naša pesnikinja. Šta ste se vas dve ovde sada ovaj pripojile? Pazi ovo, jovo, ko da smo na modnoj pisti? Pazi. Pa mi smo žene, to je devojčice. Vi ste devojčice. Žene, devojčice, jel? Da. Je, jo, šta je sad ovo, a? Ne znam, nikad ih nisam razumela. Nisi, jel? Nisam i ja, jo, iskreno ti kažem. Ovo, evo, tri lepotice ovde, ali mi ćemo samo sa jednom lepoticom danas da razgovaram sa Saškom. Saška, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla, hvala na pozivu. Saška, vi pišete knjige, vi ste praktično književnice, jel tako? Tako je. Književna omladina je ove godine izdala moju prvu pesničku knjigu poezije. Prvu pesničku knjigu. Akvarel duše. Međutim, Nedeljko Popadić me je podstakao da krenem da pišem i dečije pesme. Da, tako je. O, pa ja istine je to. Onda odmah u startu da pitam, znači vi ste saradnica časopisa Vitez, verovatno buduća. Tako je. Ja sam buduća saradnica časopisa Vitez. Ove godine sam bila učesnik festivala, znači najvećeg festivala, dečijeg festivala na Balkanu, Vitez Fest. Ponosna sam zbog toga. Biti među svim tim velikanima dečijeg stvaralaštva je zaista... Saška, jednog dana kad postanete velika pesnikinja dečija, odnosno kad budete imali jedno 50 knjiga dečiji, hoćete da nam se setite? Naravno. Evo, mi vam dajemo, kako to naš narod kaže, veter u leđa, da pišete, kažu da ste fantastični u dečijoj poeziji, što ćemo kasnije čuti. Međutim, vi ste napravili knjigu za odrasle, Akvarel duše, jel? Tako je. Knjiga Akvarel duše, kako rekoh malo pre, izašla ove godine, znači 2015. Književna omladina Srbije izdala knjigu. Knjiga je posvećena mojoj prerano preminuloj ćerci, Anastasiji. Tako da je od posebnog značaja meni. O, pa odlično. Evo, malo ćemo da vidimo kako izgleda. Baš onako, kako da kažem, i lepa oprema je i verovatno u njoj su baš onako emotivne pesme, jel? Da. Čitaoci se slažu da su moje pesme senzibilne i da ima, da kažem, dosta tih emotivnih momenata. Pronalaze sebe u njima. A mi sad imamo mnogo slučajeva naših drugara koji su u osnovnoj školi koji tek počinju da pišu. Šta biste im preporučili? Da krenu da pišu. Mnogi krenu da pišu i onda kažu, ne valja ovo, ko će mene da čita i tako dalje. Da, smatram da treba da mladu populaciju treba afirmisati. Prosto sve ono što žele da kažu drugima, neka stave na papir. Pa nekada će im biti lakše. Hoćemo da čujemo neku dečiju pesmu. Tako je. Čućemo pesmu posvećenu mom sinu Andreju. Andrej. Voli fudbal, voli šut, kad ne da gol, osjeća prazninu i bol. Voli mleko, želi skok, a fudbal je njegov sok. Godinu i po dana je mlad, vragolan za fudbal već je sad. Uživa i smeje se dok dribla. Oni koji ga gledaju kažu da je čigra. Sitnim koracima travom gazi, patikama loptu mazi, neumorno za loptom trči, a igrače oko sebe svojom veštinom muči. Šutira kao Messi,
a samo godinu i po dana je mlad. Mamina zvezda već je sad. 2 leptira. Bila jednom jedna Dragica i jedna Mira. Bila jednom 2 leptira. Našao se tu Moša i Danko, našla se tu družba što svira. Bila jednom 2 leptira. Upoznaše gradove, Berlin i Rim, Gružu i jedno selo gde izvire Drim. Upoznaše kuću kraj Izmira. Bila jednom 2 leptira. Oglasite zvona i sirene, sve trube izmišljene. Nek se traži, glasi, svira. Gde su sada 2 leptira? Naš pas. Kad naš mali pas onjuši da nas miluje melanholija, šapicama grebne vrata, da istrči i nađe svog brata, da mu kaže kako se nada skorom dolasku debele gospe sa prvog sprata i masnoj koski od četvrt hvata. Napolju naš mali pas laje na sav glas. Nije mu stalo do melanholije i nas. O, Saška, divne male pesmice, divne ovako, baš onako pastoralne. Kažite mi, vi verovatno ćete sada se družite sa pesnicima iz časopisa Vitez. Tako je. Već se družim sa pesnicima iz časopisa Vitez. Kažem, ovaj Nedeljko me je zaista, Nedeljko Popadić me je afirmisao, prosto je prepoznao moju dečiju dušu, kaže u mojim pesmama. I tako počeh da pišem. Ako, na našu radost, je li tako? Da. Je li tako, on se sviđa? Jeste. Šta, i ovo i tebi se sviđa? Pa da. Da, normalno. Gde možemo sada vas čitamo, će vi izaći negde u časopisu, Vitez, još neka vaša pesma. Da, izaći će, uskoro izlazi u časopisu Vitez, a na jesen očekujemo moju prvu pesničku knjigu, drugu pesničku knjigu, ali prvu pesničku knjigu dečije poezije. Wow, mi vam želimo puno sreće, veselja dok pišete za decu i svratite obavezno kod nas, je može? Naravno, uvek sa zadovoljstvom, hvala vam još jednom na pozivu. A mi ćemo lepo da pročitamo ovu knjigu Akvarel duše, Malkice, jo, moramo malo i ozbiljnije pesme da čitamo, je tako? Bila je ovo naša drugarica, buduća velika, Saška Veljanovska, pesnikinja koju ćemo vrlo brzo nagovoriti da piše i za decu. Jo, ja sam dobio svoju knjigu, a ti, Adam, celu emisiju nosiš ove knjige iz Vukančića, a? Ne znam, ali šta se radi? Moraš, jel? Pa šta, Vukančić nam je poslao nove knjige za decu, jel? Pa jeste. Da je ovo životinje, princeze. Pa šta radimo s ovim princezama? Da damo ovim našim princezama, može. A? Pa mislim, a šta će njima, one nisu princeze? Pa one se samo pretvaraju da jesu. Stvarno? Da. Ma one su princeze, nemoj ovo tako, molim te, nastradat ćemo ako im kažemo da nisu princeze. Se slažete da to damo našim gledalcima? Naravno da se slažemo. Evo, dakle, Vukančić, knjižara Vukančić vam poklanja 2 lepe knjige, životinje i princeze. Javite se na našoj Facebook stranici koja je... Peđalina Kids Plus. I samo kažete, hoćemo knjige. Ko peva nikada ne
trains to carry the happy, have a load. Man made the light to light to take us over the dark. Sway me now. Sway me.
Veliki izbor garderobe za decu domaće proizvodnje, odlična kvaliteta, modernog dizajna, sve to po pristupačnim cenama možete naći u Kotex buticima. Sve za male i one malo veće u Kotex butiku odeće.